Алло. Алло, алло. Здесь. Я у самого Петра Бежева. Что с нашей стороны? Ой, удари. Удари, удари. Удари, удари, говорю. Ааа! На мене е. Узми лут мой, узми лут мой. Ево ти бацу сам га, баци Джонија, узми лут. Не, убиће ме, ено га, ту је. Још сам живи, лут. Шта ће са лутом? Шта ће? Има их јаш, павле. О, пао се. Zajedno se sveđenim. Pazi, pazi. Ti se sam da mogu da...